Ko je sad? Reći se mi. Dobro večer, da vas pitam, jel prodajete reči? Ajde, evo dođi bre, unutra se stao nastra dva pitam da reči se ti normalno svako je vreme. Šta ti treba? Treba mi neki reči, ako imate reči i glagol. Koje reči? Čije Pa, reči? srpske reči, domaće. Nemaš kod sebe neki rečnik i to? Nemam reči, nemam ništa, pa evo vidi, nisam naoružan. Imaš ti pare za te reči? Imam, puno sam pare, puno para, sam seljak čovjek. Sigurno? Da. Ajde, tamo ima dobro reči. Vamo ima. Tamo. Puno vam hvala gospodine, vi ste divni, vi ste svakav čas. Ajde. Što je bilo? Dobro večer, neki glagoli, nešto da kupim ovdje, ali imate vi? Što je kako, suđu ruke? Dobro bre, šta ste si... Širi ruke. Makar se... Noge, širi noge. Slobina firma. Gdje ćeš, vamo ili vamo? A ja ću vamo, ako imam nešto. Dobro. Stani be, gdje ćeš? Ruke gore. Dobro, vi ste stvarno ozbiljan, vidim da ste vi ozbiljni firma. Da li sam urio be? Ne, nisam morio, stvarno ti kažem, evo... Moš reći kod sebe. Značke mi, šta? Moš reći kod sebe be. Nemam ništa. Ništa. Imenice, glagoli i imenice. Dobar dan. Šta hoćeš? Dobar dan. Izvoli, šta hoćeš? Dobar dan, ja, ako može neki glagoli, čuo sam, prodajete ovdje divne glagole. Sedi be, ajde. Evo vidi ovako, imaš paket glagoli, vidiš. Uz taj paket dobijaš glagole, mjesečna pretplata. 200 eura. Sa tim glagolima može koristiš kad hoćeš. I koliko hoćeš. Dobro. Mjesečno 200 eura. Ali bi ti uz to preporučio i prideve. Jer ti idu glagoli bez prideva. Ja, ne idu, be! To je sasvim, da se razumemo. Evo vidi, ove prideve možeš dobiti neko po promotivnoj ceni od 500 eura. Ja, pa to je ništa, da pa to... Isto možeš da koristiš koliko hoćeš, možeš da koristiš koliko nećeš. Sve možeš. Prodam bubrek, bre, voda, platne to. Naravno. I kako bez imenice? Kako bez imenice? Imenice meni trebaju. Imenice, kako ćeš bez imenice? Ja samo goratam s glagoli, ali imenice malo imam. Malo. Vidi ovako, evo njih ću ti dati, pošto ću uzeti ova dva paketa, njih ću ti dati po... To je malo. Da povećamo malo. To je malo, ja se slažem. Ma... Evo. Jedan. Vidi ovako. Sad, sve to u paketu. Znači ovo je 200 eura mjesečno, ovo je 500 eura mjesečno, ovo je 1000 eura mjesečno. To je 5000. To je 5000 eura mjesečno. To nije puno. Jer to ja mislim da je... Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vi na ponudu, divni ste, idem do kolegi. Gdje si ti? Do kolegi idem. Pa šta pa, bez smo se dogovorili ovdje? Jesmo se dogovorili. Daj, koje bar ne gledaš što sam pričao pre čovjek. Jesmo se dogovorili. Daj mi pištu malo, tam, ej. Jeste? Gdje ćeš be? Vamo. Daj vam. Ruke gore be, širi noge. Širi noge. Jao, vi ste stvarno ozbiljna firma, evo, ja sad vidim da ste vi ozbiljna firma. Moš reći kod sebe. Nemam ništa, stvarno nemam. Murija, ništa, a? Daj za Muriju. Nisam još... Što je odlučen? Dobar. Dobar dan. Dobar dan. Da vi pitam, ovi u MTS, to su sve vodaci, da vi kažem. To sve kreteni, to meni treba... sačuvaj bolje. Sedite vi ovdje, sedite. Vidim da ste jako ljubazni. Ne, slobodno vi, kako ste, sedite. Dobar. Sedite. Evo, ovako, vidite, to su tamo sve neki kreteni, sačuvaj Bože, nego prvo evo, mi kao firma, prvo ćete pojesti sve ove bombone. Ja ne volim bombone i ne volim zaista bombone. Jao! Poješt ćeš sve bombone ili brkovi do jaja. Brže stvarno. Što čekat ću? I sada dok uživate u našim plodovima, našim bombonama, ja ću prvo da vam pokažem šta naša konkurencija vama nudi. To je đubre neko od ponude, mali papirić,
Šta je bre u odnosu na naš paket? Oni su mi tražili 200 Ma eura. ti bre 200 eura mačku repe, vidi bre kakav paket ovdje imenica bre za 5 glava mesečno, to je paket, pogledaj šta je ovo? Šta je, uporedite, lo? Pa jeste, vidite, pa vaš je vidite paket- da je teško bre, vidite da je teško. Mnogo teži i Kako mnogo više nije se dobije. teže? Pa se... Baš vam je I demo. plus ovaj paket, vi možete da prenesete na sljedeći paket Jao, prideva prenesi. za soma eura mesečno, možete sve to da dobijete. Sve to možete da dobijete uz naše paket Family and Friends paket koji možete otplaćivati narednih 100 godina. Ali još bolje, vi nećete dati dinara za to. Pa to je dobro. Kako nije dobro? Cijela vaša familija, narednih generacija, 10, 20, 30, 40 generacija, svi će ovo da otplaćuju, vi nećete dinara dati. Pa vi ko da ste balanka bre, a ne da valjate reč. Mi valjamo ovdje najkvalitetniju robu i sve to možete da dobijete za 10 soma eura mesečno. Jao, pa... Na 100 godina. A da vas pitam, ja sam sad bio kod vaših kolegi ovdje, njihovi paketi su malo manji, ali malo su jeftiniji, veoma su bre skupi paketi. Si lud? Mi smo VIP bre! Nas će reći glede više bre! Sti bre lud bre! VIP bre! VIP bre! Šta bre? Šta je bilo? Pa to sad ja ne znam. A ludaci bre, luda koje bre, luda koje. Sve ludaci. To su sve ludaci. Šta mi